Nisam stigao ranije da obradim odlazak u pakao kraljice Elizabete, pa ajde samo ukratko da se dotaknem simbolike njene smrti. Evo ovako, zvanično je saopšteno da je preminula 8. septembra. Pre tog datuma su zvanično saopštili da je Elizabeta u nekakvoj izolaciji i da je teško bolesna. Odmah se stvara sumnja ko nam uopšte garantuje da nije preminula i pre 8. septembra. Ali dobro, ajde, neka bude kako oni kažu. Nije slučajno 8.9. Kada saberemo ove brojeve dobijemo 23. 2 podeljeno sa 3 je 0,666. Odabran je 8.9. da bi dobili 23. Šta predstavlja 23? Datum sahrane je 19.9. Kad se saberu ovi brojevi nemamo 23, ali imamo 996. Ove dve devetke se okrenu i opet dobijemo 3 šestice. Eto, to bi bilo ukratko o datumima i koju nam simboliku šalju ovi rojalisti iz Engleske. Naravno, bilo je tu i drugih simbola poput crno-bele masonske table na podu, obrnutog krsta koji se video iz ptiče perspektive, pa onog jarca kojeg su šetali, a zapravo je simbol Bafometa, i tako dalje i tako dalje. Sigurno ste već videli i sami to. Hvala na gledanju.